Hvala. Novicu je ovo dobro iskombinovao, zato što ono o čemu bih ja da govorim zapravo je vrlo kompatibilno sa ovim o čemu je govorio Miroslav Prokopijević. I dakle, svi motivi koji će biti sadržani u onome što ću ja pokušati nešto da kažem, zapravo su sadržani i u onome što je govorio Miroslav Prokopijević, ali iz nešto izmeštene perspektive. Glavni lik je zapravo Hannah Arendt, glavni lik ovoga o čemu bih nešto hteo da kažem. I jedan od najčešćih prigovora teoriji slobode Hannah Arendt jeste da je Hannah Arendt baratala idealnim značenjima. Dakle, njena teorija slobode nije delotvorna zato što je ona idealizovala grčki polis, ona je unosila idealna značenja u govor o slobodi, a tamo gde se idealna značenja uvedu u govor o slobodi, ta sloboda po definiciji ili po prirodi stvari ne može biti delatna, jer, kako je to primetio već Miroslav Prokopijević, u ovom našem nesavršenom svetu naprosto po definiciji nema idealnih poredaka. Ova postavka, naravno, bila bi tačna, ukoliko bi tačna bila pretpostavka da Hannah Arendt barata idealnim značenjima. Još konkretnije, njoj se vrlo često zamera da je idealizovala grčki polis. Dakle, grčki polis je ideal slobode, a kao što je poznato, govore njeni kritičari, grčki polis je i tekako bio prožet problemima, krizama, građanskim ratovima, dakle svim onim problemima sa kojima se suočavaju i savremena društva. Ali, s obzirom da je grčki polis postojao pre 2500 godina, mi sada baratamo idealnim značenjima, ali činjenično stvar ne stoji tako. U ovom vrlo kratkom prilogu pokušao bih da pokažem da je takva kritika Hannah Arendt najblaže rečeno pogrešna, a nešto malo manje blago rečeno, da totalno promašuje osnovne motive Hannah Arendt. Ovo što ja pokušavam ovde da radim je vrlo neskromno, a kada kažem da je neskromno, pre svega mislim na to da je u poslednjih 15 godina literatura o delu Hannah Arendt postala naprosto nepregledna. Kako god bilo, pokušaću, kažem, na ovom malom uzorku da osporim tu tvrdnju da Hannah Arendt barata idealnim značenjima. Naprotiv, Hannah Arendt barata najkonkretnijim mogućim i činjenicama i najkonkretnijim mogućim pojmovima. Čitava priča, čitav zaplet zapravo počinje upravo pre nekih 2500 godina, kada zapravo pojam unutrašnje slobode počinje da zadobija zapravo vrlo značajno mesto u našem shvatanju slobode, i to da je unutrašnja sloboda, sloboda posebnog reda, uz manje ili veće razlike zadržala se do dana današnjeg. Šta znači unutrašnja sloboda? Šta znači pojam unutrašnje slobode? Pa pojam unutrašnje slobode ili definicija unutrašnje slobode kaže sledeće. Mi smo slobodni kakvi god da su spoljašnji uslovi do onog trenutka kada mi uspevamo sopstvenu dušu da sačuvamo od spoljašnjih uticaja. Brutalnije rečeno, možemo da budemo u zatvoru, možemo da budemo na robiji, možemo da živimo na drvetu, možemo da živimo u najneslobodnijem mogućem društvu, možemo da živimo, i ovo nije parafraza, imamo takve, postoje takvi tekstovi, možemo da živimo u koncentracionom logoru, kažu te teorije, ali dogod nam je duša slobodna, niko nam ne može uzeti unutrašnju slobodu. Dakle, i danas, posle iskustva totalitarnih režima, takve definicije i dalje drže vodu. U ostalom, religijski diskurs i dalje tvrdi tu istu stvar. Najvažniji oblik slobode jeste unutrašnja sloboda. Međutim, kogod je pročitao remek delo Georgea Orwella 1984. godinu, mogao bi da se seti gospodina Smitha, glavnog lika te knjige, kojim je totalitarni režim, jel tako, veliki brat, i bez prevelikog napora i tekako uzeo dušu. Ako ima nekog ko nije ovde to pročitao, pošto ima i mlađih slušalaca,
Samo ću kratko da vas podsjetim načina na koji totalitarni režim uzima dušu. Otkrili su, dakle, veliki brat je otkrio šta je najveći strah gospodina Smitha. Čega se gospodin Smith najviše plaši? Najviše se plaši pacova. I onda su smislili ljupku igru. Trostruki kavez ispred njegovog lica i pacov, gladni pacov, koji se približava njegovom licu kad god se otvori jedan deo tog trostrukog kaveza. Gospodin Smith je trebalo, da bi se izvukao iz te situacije, samo da da tačan odgovor. Naravno, totalitar, veliki brat mu nije rekao šta je tačan odgovor, dakle, gospodin Smith je morao sam da se doseti tačnog odgovora da mu gladni pacov ne bi pojeo lice, a potom i sve što stoji iza lice, je li tako? Otvorili su prvu kapicu, pacov se približio, gospodin Smith nikako nije mogao da se doseti u čemu je stvar. Uzgred budi rečeno, opet za one koji nisu pročitali Georgea Orwella, gospodin Smith je bio izložen mučenjima, ali gospodin Smith je izdržao sva mučenja zato što je voleo nju. Znate, kad volite nekog, onda verujete da možete da izdržite sve. Onda vam ne može niko ništa, pa vam ništa ne može ni veliki brat. Za nju ili njega uradili biste sve. Zašto? Zato što ste slobodni u duši. Zato što je vaša duša slobodna, pa čak i kosti kad vam smrve, izdržat ćemo. Verujemo. Ali gospodin Smith je izdržao lomljenje kostiju, ali su onda pustili pacova na njega. I on nije znao šta treba da kaže. Jer veliki brat ne postavlja pitanje, ne interveniše telefonima, nego slobodna štampa zna šta treba da radi, kako da izveštava i o čemu da piše. Nema potrebe direktno intervenisati. Onda su digli drugi kavez. Pacov se približio, gospodin Smith i dalje nije znao šta treba da kaže. On i dalje vodi tu ženu, ali kada su zapretili da će da podignu i treći kavez i da pacov najzad nasrne na njegovo lice, gospodin Smith se dosetio šta treba da kaže i vrlo iskreno je kazao: ne radite ovo meni, radite ovo njoj. U tom trenutku gospodin Smith je izgubio svoju dušu i to ju je nepovratno izgubio, kako na samom kraju romana vidimo. Naime, veoma dobro je odgovorio na pitanje koliko je 2 plus 2. Samo za one koje nisu pročitali roman, ja neću reći kako je gospodin Smith odgovorio na to pitanje, ali naravno odgovorio je pravilno. Znate, veliki brat ponekad kaže da 2 i 2 nije 4, ako mu se više sviđa da to bude 3, 5 ili 67. Kako god bilo, pouka Georgea Orwella jeste da totalitarni režimi mogu da vam uzmu dušu i to ne bez, i to sa relativno malo napora. Čitajte Prima Levija, vidjet ćete kako nacizam, to jest fašizam, oduzima dušu. Čitajte Varlama Šalamova, vidjet ćete kako komunizam uzima dušu. I tu od duše ne ostaje ništa. Da, ovde mi je malo sada gotovo i krivo što ovde nisu naši prijatelji koji imaju razumevanja za današnju levu misao, protiv koja, razume se, nemam ništa protiv, i oni bi rekli: dobro, a šta ćemo sa tim kako kapitalizam uzima dušu? Mene je to vas da zabavno i pitam: pa dobro, kažete mi kako kapitalizam uzima dušu, i onda se ispostavlja da kapitalizam uzima dušu tako što nudi Coca-Colu i McDonald's. Lično, kao kukavica, ja bih mnogo radi izabrao da dušu izgubim u McDonald'su nego, recimo, u Gulagu. Uprkos tome što imam izvesne zamerke na kvalitet krompirića. Hannah Arendt nije pristajala na tu priču o primatu unutrašnje slobode nad spoljašnjom slobodom. Sloboda je, piše Hannah Arendt, u svom čuvenom eseju o slobodi, razume se, a tu preporučujem i remek delo Hannah Arendt, Život duha, prevedena je knjiga kod nas, to je remek delo, izvanredan je prevod. Sloboda je, govoreći o starim Grcima, sloboda je, kaže Hannah Arendt, bila objektivno stanje tela,
a ne činjenica svesti ili duha. Pazite drskosti. Sloboda je bila objektivno stanje tela, a ne činjenica svesti ili duha. Sloboda je stanje nečega što nosimo u ovom spoljašnjem prostoru. Ono što je opipljivo, što je materijalno i što se i tekako može dokazati na različite načine, a ne dakle nekakvog unutrašnjeg pretpostavljenog sadržaja. Pa dalje. Prema grčkoj etimologiji, tačnije prema grčkom samorazumevanju, koren reči za slobodu, eleutherija je grčka reč za slobodu, dakle, koren reči za slobodu jeste eleuthein hopos ero. U prevodu, idem kuda želim, i nema nikakve sumnje u to, nastavlja Hannah Arendt, da se elementarna sloboda shvatala kao sloboda kretanja. Slobodan je, završava Hannah Arendt u ovom citatu, slobodan je bio onaj koji, kaže Hannah Arendt, pazite, može da se kreće kako želi. Kriterijum je bio ja mogu, a ne ja hoću. Još jednom, kriterijum je bio ja mogu, a ne ja hoću. Kakav zaplet? Hoću ovo da pišite kada budem završen. A, dobro. Okay. Zašto je važna ova igra modalnih glagola kod Hannah Arendt moći i hteti? Već do sada možemo da naslutimo kuda Hannah Arendt ide. Ne zanima me ono što neko hoće. Ne zanima me šta je pisac hteo da kaže. Znate, u francuskoj teoriji najstrašnijoj kritici je htenje pisca, autora ili onoga koji nešto radi dovedeno u pitanje. Jer kada pitate, recimo, šta je Proust hteo da kaže, znate, to je neozbiljno pitanje. Čovjek je napisao 3000 stranice i sada dođe profesorka koja će da pita, pa dobro, a šta je Proust hteo da kaže? Čoveče, napisao je 3000 stranica i sada hoćemo da prozremo šta se nalazi iza samoga teksta. Hoćemo da prodremo u htenje zato što verujemo, a 2500 godina nam se to nameće da je istina našeg delovanja, istina našeg života, ne ono što živimo, nego ono što je u nama samima uvek skrivena od pogleda. Hannah Arendt ne pristaje na to i kaže jedina sloboda koja mene zanima jeste ova takozvana spoljašnja sloboda. Zanima me samo ono što mogu da uradim, a ne ono što hoću da uradim. To što hoću da uradim, to je moja privatna stvar. Ono što mogu da uradim uvek se izražava i ispoljava, ako hoćete, u javnoj sferi. Spolja. Javna sfera je zapravo politička sfera. Zanima me ne šta ja hoću, nego šta mogu. Vidite, šta je problem sa ovim ja hoću? Šta je to i problem sa voljom? Tu je Hannah Arendt dala možda i najbolji, uz Nietzschea i Hegela, najbolja filozofija volje jeste filozofija volje Hannah Arendt, ali za razliku od Hegela koji je do volje držao najviše moguće, za razliku od Nietzschea koji je dekonstruisao volju na njemu svojstven način, Hannah Arendt odbacuje volju kao političku činjenicu. Odbacuje volju kao ono što nam može doprineti slobodi. Zbog čega? Nemam vremena da pravim genealogiju volje od Epikteta do dana današnjeg. Nemam vremena dakle, da prođem tu genealogiju, iako je to užasno zanimljivo, i zadržaću se samo na nesrećnom ili srećnom, ali nekad sada bude nesrećnom, svetom Avgustinu, koji se u jednom trenutku suočio sa problemom volje. Hannah Arendt je uzgred bude rečeno svoj doktorat radila o svetom Avgustinu. Sveti Avgustin, dakle, deluje negde u 5. veku naše ere. Polis je propao, nema više grčkog polisa, počele su da niču sekte na teritoriji nekadašnje Grčke. Ljudi više nemaju poverenja u spoljašnju slobodu jer vide najezde varvara, vide da se sve raspada i povlače se u sebe. Povlačeći se u sebe, oni otkrivaju volju. Stari Grci nisu znali za pojam volje. Njih jeste zanimao unutrašnji život, ali ne na način na koji to zanima nas ili hrišćane, nego su se oni više zabavljali tim unutrašnjim mogućnostima da spoznaju sebe, ali volja nije bila poznata. Nakon pada polisa
i zapravo sa hrišćanstvom volja postaje bitna. Ali šta je hrišćanin Avgustin otkrio i šta ga je to tako užasnulo? Banalizovat ću. Znate, kad se ujutru probudite i volja vam kaže ustani, i čitavo telo se spremi na skok, ali onda nesrećni Avgustin, koji inače bio debeo čovek, mogao sam se poslužiti tim primjerom i poslužit ću se, ali u istom gestu u kojem nam volja kaže ustaj majstore, ista ta volja će da nam kaže ne, ostani prikovan za krevet. Avgustin je mnogo voleo hranu i stalno mu je volja govorila da se mane hrane, ali ista ta volja mu je govorila da mora da jede. Jedi, majstore. Ta mogućnost da jedna ista moć ti kaže u istom gestu, u istom trenutku, radi ovo i radi ono, u istom gestu mu kaže ja hoću i neću, potpuno je izbezumila Avgustin. Avgustin je, razume se, taj problem razrešio pozivajući se na Boga i Božju volju i onda je mirno nastavio da se goji bez problema koje muče savremeni svet, devojke možda malo više nego muškarce. Ali radići na Avgustinu, Hana Arendt je shvatila da ukoliko je volja politički činilac, ukoliko bilo šta iznutra određuje mene kao nekoga ko dela u javnoj sferi, ko dela u javnom prostoru, ukoliko se prepustimo slobodnoj volji, sam pojam slobode je krajnje, krajnje problematičan. Najzad, volja je diktatorska. Hannah Arendt će eksplicitno reći, ukoliko stvar prepustimo volji, otvorili smo vrata diktaturi. Volja kaže radi ili nemoj da radiš. Volja kaže hoću ili neću. Volja ne uspostavlja prostor gde bi dve volje mogle da se sukobljavaju. Ne, ona je već dovoljno sukobljena u samoj sebi da bi imala mogućnosti da formira slobodan javni prostor. Ako hoćete, trenutno se na političkoj sceni Srbije odigrava proces brisanja političke ili javne slobode, zato što problem čitave zajednice političke postaje problem volje, ali pazite, volje, i što je najgore, jednog čoveka ili jedne partije, pod uslovom da smemo dopustiti to da partija ima volju. Ali, kažem, mislim da je situacija tragičnija, jer sada počinje politički prostor da se gubi, počinje da se gubi spoljašnja sloboda, zato što volja počinje da zauzima mesto, kako da kažem, počinje da zauzima mesto onoga što su Grci zvali trg ili agora. Drugim rečima, sledeći Hannah Arendt, jedina relevantna sloboda jeste spoljašnja sloboda. Jedina relevantna sloboda jeste politička sloboda, jer kada postoji spoljašnja sloboda, kada postoji politička sloboda, kada postoji javan, slobodan javni prostor, ljudi, tada ste potpuno slobodni da verujete ili ne verujete. Tada ste potpuno slobodni da učestvujete u tom prostoru ili da ne učestvujete. Tada možete da se slažete ili ne slažete, tada možete da volite ili mrzite, tada možete da spavate s kim god hoćete ili ne morate da spavate ni sa kim. Ali, ukoliko imate slobodu javnog prostora, a evo, ja ću sad završiti pa ću zamoliti koleginice samo da sačekaju još minut, zapravo nemam ni minut. Dakle, ljudi, upražnjavajte unutrašnju slobodu koliko god hoćete, ali uslov mogućnosti unutrašnje slobode, ono što je starije od unutrašnje slobode, ono što je važnije od unutrašnje slobode, jeste zapravo spoljašnja sloboda. Savremenim žargonom rečeno, ta spoljašnja sloboda jeste ona vrsta vrednosti koju zagovaraju liberalni režimi, demokratsko-liberalni režimi, demokratsko-liberalne teorije od 18. veka do danas. Hvala vam.